Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije, emisije Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stimirović, sa velikim zadovoljstvom i ovoga jutra bit ću vaš domaćin. Evo, na samom početku, moj gost i ja već onako uveliko razgovaramo, listaćemo za skupa dnevnu štampu, komentarisati naslova, ali pričati o nekim životnim stvarima. Božidar Boža Andrejić, novinar, kolega moj današnji gost, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste? Nije loše, grozno je. Nije loše, grozno. Htjela sam da vas pitam, je li klasičan ritual ujutru kafica, pre svega, pre štampe ili uz štampu? Pa klasičan je ritual, čak tu drugu pijem samo kod vas. Eventualno, ako se s nekim društvom nalazim, onda popijem neku Nes kafu. Ranije sam mnogo kafe pio, a sad pijem neku duplu veliku ujutro. I u principu tad ne čitam štampu, nego pokušavam da se skoncentrišem šta me čeka sljedećeg dana i eventualno pogledam neke vesti na telefonu. Onda imam neki drugi TV ritual, ali to se sve završava oko 9. Mogu li vesti da utiču generalno na vaše raspoloženje od ranog jutra kada pustite vesti i one budu, uglavnom su prilično komplikovane, da ne kažem loše? Pa u principu mislim da sve što se dešava oko nas utiče na naše raspoloženje, ali ono što je poseban problem, što se mi, ko ona kuvana žaba, iz dana u dan, iz godine u godinu sve više navikavamo, tako da nam se čini, da meni se čini da ja oguglavam, više ništa ne može od vesti da me iznenadi. Čak evo i one prošle subote, to neko očekivanje početka rata u Siriji, sam ja doživao na sličan način kako doživljavam i ovdašnje vesti. Ovde zaista prevashodno, duboko sam uveren, više, naravno ima događaja koje štampa, mediji, čak i zanimljivih ne prate. Ovde više nema vesti koje donose... Svaka vest, naime, ima dve komponente. Jedna da je aktuelna i druga da je nova. Znači, može da bude čak i razlike, da je nešto novo, a nije aktuelno, a može da bude aktuelno da nije novo. Mi smo u ovoj zoni. Znači, mi stalno imamo privid nekih vesti koje su aktuelne, a uopšte nisu nove. Da li je novo to što... recimo trenutno drnda ministar Vulin. To uopšte nije novo. To smo 1000 puta sa ovim ili onim intenzitetom. Ali to prolazi, evo vidite, i danas je na naslovnoj strani jednih novina. To prolazi i upravo je velika opasnost od takvih stvari što je to ono što nas navikava. Mi se 30 godina stalno navikavamo na ono sve lošije i lošije, odnosno na najlošije varijante i pritom stalno imamo onu parolu, ne može nam niko ništa, to sam već govorio ovde, ješćemo korijenje, nama niko ne može i ne primećujemo. Slučajno se desilo da sam jedan od prvih koji je objavio prikaz ove knjige Luzitanija, dobitnika prošlogodišnje Ninove nagrade. Dakle, sasvim slučajno sam naleteo na tu knjigu, prikazao je, čovek je dobio Ninovu nagradu, umeđu vremenu sam ga upoznao. U pratećem, inače ima odličan govor, pri čemu je on pristojan, miran čovek, niko, znači nije nigde dizao glas kako se to kod nas radi, jedan od najboljih govora povodom dodele Ninove nagrade. I onda je u jednom intervju, pošto je on mlađi čovek, profesor je u Italiji na dva fakulteta, umetnik i tako dalje, neko od novinara ga je pitao da prokomentariše taj odlazak mladih pametnih ljudi iz zemlje. On je rekao da je to čak i nije tako strašno. Strašno je ono što oni koji ostaju ovde pristaju na sve i navikavaju se. Evo, to je nešto što i ja godinama na neki način trubim, to nema nikakvog odjeka, ali je to problem i tu se i vraćamo na ove vesti. Dakle, ovde više
u prime time-u, na naslovnim stranama, nema više novih vesti. Pričali smo vi, ja čini mi se, prošli put kada ste bili moj gost o tome kako malo, svako malo pa imamo Tita i Slobodana Miloševića na naslovnim stranama. Da, i to su, dobro, tu se valjda ima malo... Otkrivaju se tajne sad. Jeste, ima valjda malo red i Arkana, ne znam. Ima Arkana, pravo ste popuno. Ne pratim ja to na taj način, ja imam... izvestan otpor prema, iako sam profesionalac, novinar, recimo u vreme dok sam bio devojka za sve, zamenik glavnog urednika u Danasu, ja sam naravno prema obavezi i prema starim navikama zaista prelistavao, čitao svu štampu, jer to je izvor informacija, recimo, to je bilo 2000-ih godina, ali sam ja i dalje, recimo, prema politici koja se promenila, jel? I ona je uvek u nekom domenu relativno pristojna. Ja sam imao izvesno gađenje zbog onih odjeka i reagovanja tamo posle osme sedmice. Dakle, otprilike listao sam je s naporom. To se sad promenilo u toliko što na desetine ili ne znam koliko listova ja zaista ne želim da uzmem u ruke. Ponekad se obavestim ili, pošto su to takva neka trubljenja, sve se čuje na ulici, u prolazu i tako. Da, pretpostavljam i na koje listove mislite. Sada, da li je negde u redu da se napravi ta podela na režimske i nerežimske medije ili nije? Evo, kad pričamo o dnevnom listu Danas, koji god političar da ovde dođe, oni kažu, evo, ovo su opozicione novine. Pa to je veliko pitanje i o tome ja sam bio često u prilici da nešto pišem i ranije dok sam bio aktivniji u Danasu obrazlagao. Stvar je malo složenija. Nas su već kod Danas, recimo, kod nastanka svrstavali u opozicioni list, pa su onda nas svrstavali otprilike vi ste list Demokrata, međutim nije bila reč o tome. Mi smo se kao, dakle, mi smo u svom osnivačkom aktu i u dogovaranju probali da zadržimo neke kao najvažnije ciljeve zadržavanje nekih elemenata profesionalizma koji se već u to vreme počeo da gubi. Ne bi ja sad govorio po tačkama šta je to i druga strana, bla bla i tako dalje. Bivajući takvi, a pritom bivajući kritični prema Miloševićevom režimu, a inače smo, svaki list inače treba da bude kritičan prema svemu što ne valja bilo ko da je na vlasti, to je jedna od premisa i jedan od postulata Danasa. Dakle, mi smo sticajem društvenih i političkih okolnosti bili u onoj grupi protivnika režima gde je bilo raznih ideoloških profila, da ne kažem od Velje Ilića do Čanka, preko Vuka Draškovića i tako dalje. Oni su, koliko god su se ideologije sad pobrkale ili ih nema, oni s njih... Reće biti da ih nema. Nema, programski su, znači, različiti. E sad, mi smo kao bili u tom košu i kaže nam se, vi ste opozicioni list. Ne, mi smo profesionalni list, a to što u tom trenutku neki naši ciljevi, naša uređivačka politika se podudara sa onim što je, eto, najopštije, protiv smo onog režima, to je izvedena stvar. I, naravno, niko nije imao sluha da to gleda. Ono što je sad malo različito, a to je prvo pitanje koje ste postavili, režimski ili protivnički mediji, to se izmenilo. U normalnim dobima i u normalnim društvima, kogod je, recimo, čitao, na primjer, izveštaje dopisnika iz inostranstva, mogao je da nađe u tekstu kad se priča o izborima ili o nekoj politici, bilo gde, Nemačkoj, Francuskoj, kaže,
provladin mediji ili mediji, list koji otprilike je provladin ili niko ne kaže režimski, znači znalo se koje... Otprilike. Dakle, svuda to nije ni nenormalno. Postoje u ostalom i postojali su, sad je toga sve manje, i listovi koji su veoma dobri, ugledni i tako dalje, a zastupaju, i to se zna, to je dakle. Kod nas je nešto drugo, pošto je sve haotizovano. Tužno je da režimskim medijima nazivamo ono što mediji uopšte nije. Ako ta veza, medij, režim, je jaka, a jaka je, eksponenti su, prepliće se. Ono što se zove politika vlasti, vrlo često naravno nije politika, ona se prepliće, ukršta. Mi tu imamo, samo nemamo baš ogoljene psovke kao u pojedinim tabloidima. I sad, a tužna je ova zemlja, ako su to vladini i režimski mediji, koji mediji uopšte nisu. I također je tužna što siroti danas, koji ne može iz raznih objektivnih razloga da rasprostre svu onu uređivačku politiku o kojoj sam ja govorio, jer nema, naprosto nema dovoljno ni strana, ni mogućnosti, ni da ima toliko ljudi da pokriva sve kao u jedno doba kad smo ipak nekako mogli, da je on taj sad uzor. Danas ima i mnoge manjkavosti, pre svega zbog ovog. E, znači, mi smo zaista svedeni na nešto što je u tom pogledu, u pogledu medijske slike, zaista prilično neprirodno. Sad evo, kada pričamo o režimskim medijima, pa ste pomenuli i gospodina Vulina i Dnevni list Danas, možemo sve to ovako da svedemo pod jednu priču. Na naslovnoj strani Dnevnog lista Danas, Željko Mitrović i Aleksandar Vulin. Evo da pokažemo i gledalcima kako izgleda naslovna strana Dnevnog lista Danas. Možemo li da je prokomentarišemo? Pa možemo, dakle, tekst koji se odnosi na Mitrovića, odnosno na ružičastu Pink televiziju, to je inače nešto što, ja sam za vikend sam nešto oskudnije pratio informacije, to je inače veoma zanimljiva stvar, reći o tome da će, sutra je utorak, je li tako? Da će sutra Genije Mitrović da drži nekakav sastanak kao vlasnik Pinka sa direktorima svih filijala, a ima ih 1000, 2000, 3000, ne znam koliko u regionu, gde će neke nove programske ciljeve, a već je prodao dva kanala, jedan mislim u Bosni, i drugi, o Bože, i u Crnoj Gori. Međutim, on kaže, dao je on izjavu i za Danas, da je to nekih po prihodima manje od 5% i tako dalje. Tako da se, i da, i tvrdi da mu je nuđeno pola milijarde evra da proda valjda ceo Pink, ali da on na to ne pristaje. Ali očito tu ima neke priče da će se nešto dešavati. I zanimljivo je da je kupac ta dva kanala upravo ova korporacija koja je vlasnik CIA američke bla bla televizije. To sam jutros vidjela na naslovnoj strani jednih novina. S kojima se, koje li slučajnosti, a Mitrović kaže to nema nikakve veze, s kojima se nedavno svedržitelj Vučić sreo. Ali evo, Mitrović kaže ovdje, Aleksandar Vučić se nije mešao. Pa, znate šta, možda se i nije mešao. Ali, prvo, u sve se meša. Reklamiramo margarin. U sve, kako moguće da se ne meša. Ali uzmimo da je on stvarni predsjednik, ustavni predsjednik zemlje. Kad ustavni predsjednik zemlje primi bilo koga, mene ili vlasnike te korporacije ili te bivše CIA špijune i tako dalje, to je politički znak. Znači, ne mora on ništa njih da ubeđuje. Ali, znači, primljen si na najvišem mestu, to je znak da si na izvestan način dobrodošao.
dakle, otvaraju se i svim onim koji su sledbenici tog predsednika ili, ne znam, državni funkcioneri, ministarstva i tako dalje. Znači, neka vrsta zelenog svetla, tako da se ne foliramo. Isto kao što komercijalni direktor neke slomljene, privatizovane firme, kad ona počne da se rastura, stavi sveščicu sa adresama ispod pazuha i sutra lovi te svoje neke klijente da bi napravio posao u svojoj nekoj novoj firmi, ili nemojte mi reći da neko ko je bio ministar u bilo kojoj vladi, kad se njegovo ime pomene, lakši je prolaz za bilo kakvu, bilo ekonomsku, privrednu stvar i tako dalje. I tu recimo, naročito obični ljudi koji o tome nemaju ni potrebe da razmišljaju, uveliko greše kad kaže, aha, onaj političar, on je napravio veliku firmu zato što je muljo. Ma ne, ne mora da mulja. Dok ti čuješ to ime, onda kaže, dobro, to je sigurno nešto okej, pouzdanije i tako dalje. Mislim, tako da su, da, mi smo imali, ne moram da mu pominjem ime, ali imali smo iskustvo sa jednim od vlasnika iz firmi medijskih, za koje jedan moj kolega kaže, iz koje su se za nama, kad smo odlazili, stalno u najmanju ruku zatvarala vrata, gde on rekao, da, ja to hoću da budem većinski vlasnik i da kupim, makar imao štetu. Dobro. Makar imao štetu, jer nije mala stvar, treba će meni to za 10-15 godina kao, ko ova deca sad što, kao element CV-a, bio vlasnik te i te ugledne, uglednog lista, to je velika preporuka, je tako. Da, možda malo da objasnimo, izvinjam se što vas prekidam, gledalcima... Ne prekidate mi, ja navalio. Obzirom na to da nisu svi novinari, ne znaju kako izgledaju ti sastanci, ko je taj koji kaže, evo, sada možete da napišete da je Aleksandar Vulin uradio to i to, pa neko kaže druge, sad nećemo tako, hajde da to malo prekrujemo i tako dalje i tako dalje. Da objasnimo zapravo ljudima na koji način se stvaraju naslovi, na koji način se zapravo određuje ta politika jednog lista. Pa to je pitanje, evo, probaću da... Ja na neki način ispadam ovde kao pomalo starovremski čovek i sa izvesnom, možda me neko doživljava, sa izvesnom nostalgijom govorim o nekim tim starim profesionalnim vremenima. Međutim, ja se trudim da sa odstojanja ipak budem objektivan. Zaista se ranije mnogo drugačije radi, ne zato što se plašiš pa će neko da te zove komitet i tako dalje. Kolegijumi, sprovođenje uređivačke politike, rasprave, sastanci i tako dalje su bili u svim redakcijama u kojima sam radio. Od omladinskih listova, preko borbe, naše borbe, osmice, gde sve nisam bio, a sarađivao sam i u mnogim drugim, to su bili ozbiljni sastanci, tematski. Konstruktivni. Dakle, kad se određuje, recimo, svaki list se trudi da ima neku noseću temu, ako je nedeljnik, utoliko pre, u dnevnim je to malo teže, pa to su ono rasprave, aha, treba to razmotriti s ove strane, treba naći ove. Pa u toku rada su se urednici dosećali, aha, za onu temu bi možda trebalo dodati ovaj podatak, sad sam se setio, možda bi trebalo nazvati. U početku danasa, ja se to šalim, mi smo imali sastanke kolegijuma, recimo gde smo jedno pola sata, tematski kolegijum, raspravljali o tome kako ćemo titulisati Aleksandra Karađorđevića. Da li kao prestolonaslednik ili princ. Mi smo imali sastanak jedno 15 minuta da se dogovorimo da li se piše Soros ili Soroš. Danas ćete u danas naći u istom broju jedni urednici i doktrina. Mi smo raspravljali o tome da li u danasu sme da se pojavi izraz M umesto bubrega.
Sećam se kolegijuma Nona gde mi po 20 minuta raspravljamo o nekoj ozbiljnoj temi. To se sad prilično izgubilo. Naravno, mnogo se, u svim generalno, mnogo se razmatra ono što je dnevni nanos koji je zapravo dolazi kao spin. Ovaj rekao, onaj rekao, ono, ajde da vidimo šta ćemo s tim, aha, valja pitati i toga. I obično u danasu postoji taj popodnevni kolegijum. Kad se sve to razmotri, onda urednici kandiduju, kaže ovo je urađeno dobro, vidi imali smo jako dobru stvar, ovo zaslužuje naslovnu stranu i onda se to određuje. Naravno, i tu se poštuju neki principi, recimo danas je list koji ne govori Vuk, nego govori Drašković, ne govori Aca, nego govori Vučić, ne govori Vulin, nadimke naravno, nadimci su legitimni, znači može Arkan, može ovo i tako dalje. Eto, tako, znači, ipak je neko promišljanje, pa da, to je naša, to je doktrina koju smo zapravo imali još od borbe, naše borbe i tako dalje. Dakle, mi ne koristimo imena ljudi jer smatramo da je naravno, sve se sa to malo ubrzalo i po meni previše zavisi od onog što smo na početku pričali, što nije vest. Aha, da vidimo šta je on to rekao. Ja sam nekoliko puta govorio, ajde jednom da povodom neke vesti da je Vučić najavio, kako beše, da će da se odriče svih funkcija 2019. I tu postoji sad rizik u štampi da se stalno bavi od 2017. do 2019. ko će da ga nasledi i tako dalje. I niz takvih, kao zakaže neki sastanak važan za 6 meseci kasnije i tako dalje. I onda svi, jao, šta li će biti, ko će biti. Ja sam predlagao, ajde napravimo saopštenje, najavio za 2019. i nećemo uopšte više tom temom da se bavimo. Kao što ovo, šta je novo u ovim, znači sad mi imamo malu pauzu, smirivaće se do avgusta, onda će da dođe Oluja, onda će, šta je tu novo osim što je iritantno? Dobro, ali često nekada zapravo i postoje, znate i sami, ne znam ko je to dan bio kada je jedan novinar saopštio danas nema nikakvih vesti. Ne znam tačno koji je to dan bio, ali ima taj podatak. Znate šta, koleginice, i zato ima rešenje. Ja imam nekog blagog, ne pravim se važan, ali malo sam sarađivao sa srednjeevropskim listovima. Češka, Slovačka, onih 90. godina, bio sam i dopisnik jednog lista, uglednog slovačkog. Ima rešenja, oni su, recimo, sve svoje ranije novine iz doba komunizma preobratili u neke nove dnevne, čak i, recimo, u Češkoj zemljoradničke novine su bi prerasle u ugledan dnevni list i tako dalje. Posle se, naravno, tu dešavala privatizacija. Ja sam gledao njihova iskustva. I tu sam imao čak jedan, manje više sve rubrike u danas u ove vinjetice su uglavnom, ima nekih novih, ali uglavnom su zadržana neka moja izmišljotina 10 godina. I jedna vinjeta glasi naša priča. Srednjeevropski listovi su zadržali tiraž upravo na tome da su u prvi plan isticali naše priče, nisu bili restriktivni prema vlastima, ali njih su stavljali, bila je jedna rubrika koja se zove, znači na trećoj strani, otprilike u prevodu bi se nazvalo Stupčić, uzak Stupčić, i oni tu zabeleže. Mečijar se sastao s ovim, ne znam kako se beše zvao onaj drugi predsednik. Samo najosnovnije. Najosnovnije, jer zašto od toga praviti priču? A ono što je problem u radu Mečijara ili što je društveni problem u, ne znam, sa zapošljavanjem, sa restrukturiranjem privrede, oni su se rastrčavali po zemlji i po svetu i vadili to i to nametali čitalaštvu, a nije moglo da im se kaže, a, nemate baš. I to je bio prelaz između doktrine koja je i normalno da se je promenila. Pre 20 godina
jer su redakcijske doktrine bile ovakve. Jao, uredniče, kako si to dozvolio da mi nemamo ovu vest, a Novosti je imaju? Što mi nemamo ono što ima Politika i tako? To je naravno napušteno i moralo je da bude napušteno, ali i dalje mislim da Listovi treba da i danas čini takve pomake ponekad. Dakle, nema tih takvih foliranskih mainstream vesti na naslovnim, nego pokušava da istakne neke druge teme. Dobro, ali vidite da iskustvo pokazuje da foliranti dobro prolaze. Pa to je uvek na svim vašarima, na svim vašarima je tako. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Pozdrav voditeljki i noćnom uredniku Lista. Ko je sa nama? Sa nama Aleksandar. Poštovanje Aleksandar, znate ko je na vezi? Pa ne, pretpostavljam da je gospodin kome treba da se izvinim jer ga nisam nazvao, a dogovorili smo se. Pa da, dobro, znam ja da je kriza u novinama, da nemate dovoljno para da zovete ovako. Pa morate da se čujete preko televizije. Ma kriza je malo i u glavi, zaboravit će. Drago mi je što danas imate dobre goste. Čuo sam da će i gospodin Janjić biti u drugom satu, tako da neki put imate neke malo goste koje nisu baš ovako intrigantni da bi se nešto postavi. A gospodinu novinaru bi postavio pitanje, znači objasnio je ovaj deo kod pravljenja dnevnih novina. Međutim, interesuje me da li urednik ili ko već pravi, na primjer, da novinaru zadatak ne za sutra, nego za preksutra ili za kraj nedelje, da obrade jednu temu malo detaljnije, nedelju dana, da prikupi i tako dalje. Da ne bude ovo samo što se ponavlja u svim novinama, prepiše se tamo, ne znam, nijas od Beta, Game, Delta X i tako dalje, nekih ovih koji spremaju te i onda se samo ubaci. Pa to bi mogli nepismen čovjek da uradi tako novine. Dajte nam nešto malo istraživački i tako dalje. Evo, na primjer, ja sam načuo, nas interesuje malo i ta ekonomija, standard društveni. Na primjer, čujem da će do kraja godine naša država 700 miliona evra da smanji dug, javni dug. A vidite na koji način će da smanje. Znači, drugim rečima znači da će ovaj nerealni kurs evra da stoji do kraja godine, jer je to u interesu države, da obori kurs, da što po jeftinijoj ceni kupi te evre ili dolare, da se prikaže da je do kraja godine, ne znam, dug spao, ne znam, na 52%, što reče naš predsjednik. A s druge strane, u bankama klijenti koji drže devize dobijaju 0% kamate na ovu i tako dalje. Znači, oni štede, faktički uništavaju štediše i one ljude koji moraju da prodaju te vriće da bi preživeli za dinare, a na kraju država ima korist, a deo ljudi koji ima nešto i onda ih teraju navodno da ulažu. U čega da ulaže čovjek neki prosječan koji nema znanja o berzi i na drugi način? Čak kad su obveznice države date na prodaju, uzmu oni bogati pa kupe za 5-7-10 godina po 10% kamate. Znači, oni koji su informisani, oni koji su bliže vlasti i tako dalje, uvijek se to tako napravi. A običan svet koji ima neku malu crkavicu mora po jeftinim novcima da proda, a kad država proceni da treba onoj kontra, onda će da digne na par dana ono pa da ona zaradi. Drugim rečima, eto, jedan primjer sam naveo, što verovatno imate nekog finansijskog stručnjaka, ako nemate, pozovite ovog profesora Zeca. On će na jedan lepo, fin način i prosto da vam objasni neke stvari. Navešam samo primjer. I pozdravljam ovoga noćnog urednika. Prijatno. Hvala što ste se javili. Pitanje za vas uglavnom se odnosilo na to
Gde je sada istraživačko novinarstvo? Pa ne mora to uvek da bude istraživačko novinarstvo, ali znači neke bolje obrađene teme, šire i tako dalje. Toga zaista manje ima. Ja ne bih sad objašnjavao zašto toga u danas manje ima. Mada, aha, u danas. Da. Mada ima takvih poteza. Ja to vezujem, evo, pominjem danas. Mi smo nekad imali u bolja vremena dve ili tri strane jedne rubrike koja se zvala Terazije, gde su se vagale, zato se zove Terazije, bilo i reportaža i članaka, sad iz određenih objektivnih razloga toga nema. Drugo, odgovor na drugo pitanje, ovo o smanjenju javnog duga smo mi u nekoliko navrata imali, naravno to nisu bili članci od Kulina Bana do danas da se sve razjasni, ali vrlo dobro objašnjena metodologija i u nekoliko navrata. Mi, ono, srećom imamo malobrojnu, ali veoma dobru ekonomsku rubriku i to se prati. Dakle, to smo upravo imali. A i sad da se vratim na kraju, ja uvek pokušavam da neku poentu ulovim. Kaže, jedan kolega, nedavno smo objavili aforizam, kako beše, nekad su bili bolji novinari, umeli su da pišu između redova. Mm-hmm. E, ja sam nekadašnji novinar, pa umem da čitam između redova i hvatam se za te sitnice. Naš gledalac Saša je rekao jednu divnu stvar. I odu u banku i dobijaju 0% kamate. To je ono o čemu sam govorio, mm-hmm, o guglavanje. Mm-hmm. Pazite, u svesti čak i obrazovanih ljudi koji se razumeju, oni dozvoljavaju se, mislim, ništa njega ne gradim. Dakle, dobijam 0%, pa ništa ne dobijam. Niko ne kaže ništa ne dobijam. Nas je toliko izbombardovala sva ta situacija u svih ovih 30 godina, dakle, da mi sebi dozvoljavamo da smatramo najnormalnijim nešto što je nenormalno. Dobio sam ništa. Pa to je... I zato, zato je u pravu onaj pisac Biblije, ne znam koga je, na početku beše reč. Reč je važna jer sutra ona kvari odnose. Poslušajte rečnik na ulici, onda ćete vidjeti kakvi su ljudski odnosi. I vi, recimo, u autobusu, evo vi ste, kad ste dolazili ovde, rekli da ste donili, nosite sa sobom knjigu pa čitate, jel da, usput? Da. I jel se sećate šta ste rekli kada ste seli na tu temu? Ja sam malo... Ono, verovatno, luk čim čitam knjige. Čim čitam knjige. Je moguće da je da su došla takva? Pa jeste, pre neki dan baš sam u... Ajde, ne hvala stalno neke nešto sebe svoje, ali baš sam se u posljednjoj kolumni u danas ubavio tim rečima i ne znam šta. Idem ulicom i naravno ne prisluškujem i ono tako dve fine mlađe gospođe. Osjećam da govore o nekoj trećoj drugarici i ne deluju ono otkačeno, ne znam šta. Deluju baš ozbiljno. Rečnik s kojim su one u dve reči opisale šta se dešava njihovoj toj prijateljici, ja ne bih mogao ovdje da izgovorim, to su te kratke reči. Dobro. Ma on je nju sj, ne znam šta. I onda ja razmišljam, pa čekaj, to je, ljudski odnosi su suptilna, emotivno-racionalna kategorija. Ako se ona u govoru svodi na te kratke, ulične, psovačke definicije, onda se zaista možemo pitati kako mi razmišljamo o ljudskim odnosima. A ne radi se o mladim osobama, obično se to vezuje za ove mlađe, nove generacije. Ne, pa mi sad kao hoćemo da budemo moderni, pa i mi ono, pošto klikćemo, skraćujemo i tako dalje. Ili recimo u slučaju ove nesrećne, kako se zove, Nataše Bukvalac, koje je jednom rekao, kaže ono, baš u jednim relativno ozbiljnim novinama, nije baš ovo đubre, novinar razgovara sa njenom dobrom prijateljicom, pa kaže kako je on to mogao, a taj on je svuda bio po nekim televizijama, davao intervjue, kako je on to mogao kad je ona bila, pazi rečnik, ludo zaljubljena u njega i rodila mu devojčicu. Mi, znači,
i u štampi i među prijateljicama, eto, popularne zvezde, imamo ljude koji misle da se ne rađa dete iz ljubavi, da bude porodica i tako, nego smo rodili mužu, devojčicu. I to je potpuno jednako sa onim kada ove starije žene kažu, ma jo, kaže, ja se fino, 50 godina se fino slažemo, nije me više od 2-3 puta istukao, ono, baš ružne reči mi nije govorio, osim jedna racionalizacija, glupost, potpuno isto. Ima na kojoj telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, u programu ste. Da. U programu ste, izvolite. Dragan iz Kragujevca. Poštovanje. Da vam kažem jednu stvar u vezi danasa. Dobro, recite, samo brzo. List je vrlo dobar, ali je nečitljiv. I suviše su mala slova. Ja ne znam... Pa, da li bi moglo ipak malo... da budu čistija. Krupnija slova, jasno, jasno, razumeli smo vas. Pa hvala što ste se javili. I to je važno. Gledalac je lepo objasnio da li je nešto čitljivo ili nečitljivo. Mislim da je gledalac u pravu. Danas je u nekoliko navrata menjao taj grafički koncept. Ovo i jesu, kako da kažem, pristojna veličina slova i fonta za neke srednje generacije i ljude koji, ajde da kažem, nemaju problema sa vidom, stariji se žale. Nisam proveravao, ali slučajno sam ovih dana video da se na kompjuterima, da se bar za neke rubrike pripremaju i neka nova rešenja. Verovatno će ona obuhvatiti i povećanje fonta. A inače, mislim, opet, da ne bude samo danas, ali pre 2-3 godine, je bio pokušaj da se to uradi i jeste povećana veličina slova, ali nije bilo uslova da se taj novi koncept primeni osim u vikend dvobroju. Znači, sad u starom grafičkom izgledu idu dnevni, a samo subotom i dnevni onaj dodatni deo idu sa tim novim fontom. Pri čemu je u tom tematskom nedeljnom, opet je nešto sitniji font, a u dnevnom je neki ovaj koji bi verovatno bio pristojan i za gospodina koji se javio, ali zaista od mene to ne zavisi mnogo, a mogu da iniciram da se o tome razmisli. Iskreno da vam kažem, vi ste rekli ovo je prilagođeno za te neke srednje generacije. Da. Ja još uvek ne spadam u tu srednju generaciju, a pomučim se iskreno da budem kada treba da iščitam ovo što je najsitnije. Da, da. No, mnogo je važnije šta piše, jel tako, nego kojim je fontom napisano. Evo, pomenuli ste Natašu Bekvalac i sve ono što se dogodilo njoj, to je nešto što je okupiralo medije u ovom trenutku. I potislo onu pevačicu. I to, između ostalog. Da. Šta ste htjeli tima da kažete sada? Pa hteo sam da kažem da je to pomalo degutantno. Jel jeste? Pa jeste. Zašto? Evo zašto, ja mislim, pošto je reč o javnoj ličnosti, šta god mi mislili o nekim vrstama muzike, nije bitno. Dobro. Da je to u normalnoj situaciji dovoljno da se, kad se to desilo, objavi vest, eventualno neka proširena rubrika i da to bude sve. Ovo što se s tim dešava i nekim drugim slučajevima, to je jedno neukusno seirenje naprosto zbog toga što se izgubilo ono o čemu smo ranije pričali, da ne bude kako je bilo nekad, ali da navedem primjer koji nije u direktnoj vezi. Dakle, a jeste u mom poimanju profesionalne novinarske etike. Nekad se fotografija sa krvavom mrljom pored tela, bez obzira čije je telo,
i da li od bombardovanja ili u kriminalnim obračunima, nije objavljivan. Nekad su se uvek inicijali kad se neki napad ili neko ubistvo desio objavljivali. Mi sad imamo situaciju, recimo, kad je reč o ovim inicijalima i krivičnim delima koja, jer dok se ne dokaže, nije čovek ubica. Mi već imamo to da je neko nekog ubio, da je ubica. Imamo neverovatnu stvar koja podstiče neravnopravnost medije. Dakle, dok ću ja uzeti saopštenje SUP-a, MUP-a, gde je MT, dotle ću već na sajtu ili u drugim novinama videti puno ime, pa i izjavu nekog žbira iz policije kako se to desilo. Kako ja mogu da budem konkurentan? Dakle, ovo je prekršio sve kodekse, ja ostajem kod MT i sutra kažu, pa, ovde nema krvi, nema leševa, ovo neću da čitam. Nema mesta, što bi se rekao. Da, nema mesta. Kako društvene mreže utiču na novinarstvo danas? Sve više imamo situaciju da neko objavi takozvani status, da tu iznese neko svoje mišljenje, onda to novine prenesu kao izjavu, vest, često nekako i naslute šta je neko hteo da kaže, eto, između redova koje pomenuste. Da, pa uvek je u pitanju standard. Stvar je selekcija. Kod Andrića imamo, nije, kaže, budala onaj koji ne umije da čita, no je budala onaj koji veruje da je sve što je napisano istina. Dakle, jedna od odlika profesionalizma u novinarstvu je i to. Imati jake senzore za selekciju. To što je negde nešto izašlo, ne mogu da a priori uzmem kao istinu, kao činjenicu i još da se branim, pa da, to je objavljeno, nisam ja odgovoran jer je to neko drugi uradio. To su normalno stvari koje valja proveriti, za koje treba da se ima zastanak. Dakle, izbrojati do tri, da li objaviti. E sad, druga stvar je što mreže nas kao ubrzavaju i stvaraju nam potrebu, aha, ajde odmah da, ali ne stižemo, naročito za štampu. To je, znači, problem selekcije. Ima i jedan drugi pravni problem kojim smo se mi, ne problem, nego caka kojom smo se mi, doduše, često bezuspešno branili od Šešeljevog zakona kad su nas po prekršajnom pravu za jedan dan sudili za ogromne svote. Tu postoji jedna pravna doktrina da ako je nešto činjenica koja stoji kao pismena činjenica, onda upotreba toga treba da bude korektna, a nije zabranjena. E sad, šta znači korektna upotreba nečijeg saopštenja koje takođe može da bude lažno i tako dalje? To naravno zahteva dužu proceduru, a ne prekršajni sud. Nisam se najbolje pravno izrazio, ali to je, znači, neko pismeno, tako oni zovu, ako korektno njega upotrebiš, onda nisi kriv što si to objavio. Međutim, kod nas je to sve, ali utiču društvene mreže, mada ja mislim da i tu treba da budu osnovni kriterijumi novinarstva. Ne može se povesti za svim što je. Veliko je, recimo, i pitanje nevezano za ovo o čemu pričamo, za mreže. Recimo, ovakav dijalog sa koleginicom, baš u konkretnom uređivanju. Dobro. Jao, ima krivična prijava protiv toga i toga, neka važna ličnost iz Sombora. To je za naslovno. Kako je za naslovno? Ako ja protiv vas podnesem, a vi ste značajna ličnost, krivičnu prijavu, ona može da se odbaci, baci u koš, da se smatra da sam ja nerelevantan ili tako dalje, bez obzira što je onaj protiv koga je relevantan. Kako je to za naslovnu stranu? Šta, hoćemo da uzbunjujemo ljude da govori, čim je krivična prijava, on je presuđen. To je budalaština.
i takve stvari. A to se danas i tekako dešava. Imamo na telefonskoj vezi nekog, da. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Htela sam samo da zovem iz Kraljeva, jedva vas dobijem ponekad. Ovo je sad baš sreća i divim se gospodinu, od početka slušam i o Vučiću šta je pričao i kažem sad na kontu svega toga i apropo ovih pevačica po tim njihovim problemima što imaju, biju se, svađaju se, šta narod to ne interesuje. Narod interesuje u novinama ili ako pročitam na sajtu vašem ili negde, da pročitam da se ko buni kad naš predsjednik, ja kažem naš, dobro, pod znacima navoda, daje tolike milione Dodiku, a narod mu ovde nema gde da stanuje, živi u straćarama i nema pored asfaltnog puta koji je magistralni, nema kanalizaciju, ljudi nemaju gde fekalije da odstranjuju. I kažem, gospodin je u pravu. Zašto u novinama takve stvari pišu kad damo 5 milijardi Dodiku jednom, pa 5 milijardi drugi put, pa tamo zidamo škole, pa zidamo sve, a ovde ne vidimo narod koji je davao za Srbiju doprinose i sve, nema ništa. Dobro. Da li gospodin može to da mi odgovori i da kaže da li je to zataškavanje nekih stvari, ove pevačice i ostale, šta se vode, afere? Dobro, hvala vam što ste se javili. Prijatno. Sad, gospodin Andrić, ja ne bih rekla baš da narod ne zanima ovo što se dešava. Hajde da uporedimo malo, kad bismo mogli da uporedimo tiraže u ovom trenutku, da vidimo da li izjava Nataše Bekvalac bolje prodaje novine od bilo koje druge vesti. Prvo, gospođe, ja se slažem, jeste, te stvari služe za zataškavanje. I ja sam figurativno rekao da je isplivala Nataša Bekvalac, da bi se ono sklonila, ne znam, pregovori o Kosovo, ono, ali i ona sirota ubijena pevačica, znači to je ta šema. Da li pomagati druge republike, to je već diskutabilno, ali je tačno da u svemu tome ima dosta upravo ovo, propagande, aha, štitimo srpstvo i tako dalje. A ovo što vi pitate, pa to se čita, to smo jednom ovde raspravljali, čini mi se. Nije tačna teza da mi narodu nudimo ono što želi da čita i gleda. Ne, nego smo mi prvo, ili ne mora da bude vremenski prvo, ali objektivno, kad kažem mi, mislim na ove medije, su počeli da nude te sadržaje kroz reality i ovo ono, pa se onda narod vezu. Narod. Ljudi ne bi bili nipošto ni manje informisani, ni gluplji, ni neobrazovaniji, ako bi se na televizijama i u štampi nudili dobri sadržaji. Neću o realitima da pričam, ja često upotrebljavam poređenje sa dobrim kvizovima. Nekad su kvizovi i nekad, možda i sad ima, ali sve manje. Znači, ako je kviz profesionalno urađen, ili ne znam, reportaža, ili dečija emisija, ili Mira Adanja, ili kako se zove ovaj što putuje po svetu, zaboravio sam, Memedović i tako dalje, ako bi ti imao svuda obavezu da prvenstvo daješ takvim sadržajima, ljudi bi to gledali i onda bi isto to bilo ono, pa da, narod to hoće. Ali sve smo pokvarili, gospodine Andriću. Jeste, pa pali su svi kriterijumi. I kada ste pomenuli te kvizove, slažem se sa vama apsolutno i volim da ih pogledam. Sada imamo na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom starlete koje učestvuju u kvizovima, koje ne znaju koliko slova ima azbuka. Ja ne znam da ste to videli na YouTube. Ne. Žena ne zna koliko slova ima azbuka. Pa trudim se da živim zdravije, ne zagađujem se baš svim tim. Ja sam o kvizovima... I promašile, nije znala na kraju. O kvizovima definitivno promenio mišljenje kad je bio onaj milioner koji je neka svetski, kako se to zove, format,
zamalo da se teško posvađam sa, tad mi je bila živa tašta. Dobro. A nije jedan primjer, ali samo da navedem. Dakle, tamo je bilo A, B, C, D, četiri pitanja za izbor i sad pitanje glasi koji su od ova četiri romana napisali Iljf i Petrov. I navedeno, među četiri su bila iz 12 stolica i Zlatno tele. Dobro. Znači, dva su oni napisali. I to ja kažem, pa ovo je pogrešno pitanje, a pošto je tašta čitala da li beše samo 12 stolica, a nije Zlatno tele, pa kaže 12 stolica. Ali kaže ni Zlatno tele, ne, 12 stolica su oni. Posvađa smo se, ali dakle ti imaš pogrešno pitanje, onda vrlo često, tako da sam ja tad rekao, ma ne, ovo više ni ovo ne vredi gledati, iako deluje ozbiljno, jer se sve radi na brzinu i padaju kriteriji. Da, evo i sada u ovom jednom popularnom kvizu koji je još jedini preostao na RTS-u, pa malo pa imamo vesti o tome kako je bilo nepravilnosti, ko je sugerisao odgovor i tako dalje i tako dalje. Da. Evo, volila bih da prokomentarišemo i naslovnu stranu dnevnog lista Blic. Već smo pomenuli Aleksandra Vulina koji je na svim naslovnim stranama, ali evo, ovo je jedan naslov koji nismo vidjeli u drugim novinama. Misteriozno trovanje u rafineriji Pančevo. Da je stanje alarmantno i da postoji jedan opasan kvar u postrojenju. Ja također prvi put vidim ovu vest. Ne bih mogao... Je li to nova vest? Je li to ono o čemu smo pričali? Pa ako je tačno, znači u Blic još uvek pomalo verujem. Inače sam i sarađivao dugo sa Blicem dok je bio malo širi. Dakle, ne mislim da bi mogli sebi da dozvole da baš na ono što bi se reklo na prvu loptu reaguju. Dobro. Ne znam kad se desilo, ja sam inače slučajno čuo pre 5-6 dana da je bila tamo neka, ali u centru grada, neka čudna policijska blokada, ali nismo mogli to ni da potvrdimo i tako dalje. Ne verujem da ima veze s tim. Dobro. Te havarije su potpuno moguće, samo to mogu da kažem, zaista nisam čitao, moguće. Naša postrojenja su uglavnom sva prilično stara, mada su neka i pouzdana, ali ja mislim da i za industriju i za privredu važi ono o čemu smo pričali za društvo. Snizili su se jako kriterijumi kontrole i pažnje. Toliko mogu uopšteno da kažem. Dakle, ne verujem da je Blic tu nešto izmislio. Moguće je da se desilo. Stara su postrojenja. Kodeks i pravila, isto kao što se profesionalna ne poštuju, ali pre svega mislim da takve stvari ne treba kriti. Dobro. Dakle, da takve stvari ne treba kriti, mada imamo krupne poremećaje, sećate se kad je eksplodiralo ono, to se dosta u medijima pričalo, kad je nešto eksplodiralo tamo kraj Kragujevca, ona jedna vojna fabrika, onda zahvaljujući činjenici da tamo više ne postoji ni jedan lokalni medij, građani Kragujevca su morali da saznaju iz treće ruke, odnosno iz Beograda, šta se desilo od drugih medija. Šta se dešava u Kragujevcu? Da, to je naprosto anomalija i ja mislim da takve stvari, pa to je uostalom, evo, da se prisetimo i te tragični je 99. Evo danas je otprilike i godišnica tog bombardovanja televizije. Mi smo tad imali kakvo god vreme i šta god mi mislili, ali mi smo tad imali one informacije Avrama Izraela koje su uveliko pomagale, a nisu širile paniku. To je veoma su važne blagovremene informacije. I način na koji ih neko plasira. I evo da podsjetim na jedan također tragičan događaj, sad me to podsjetilo. Šta znači kad se stvori neka društvena klima gde ti imaš neko poverenje u medije, makar bili opozicioni? Ja sam voleo da kad god mogu da na lice mesta odem i otprilike sve što je u Beogradu bombardovano, ja sam to i posetio.
odlazio na mitinge, ove demonstracije 96. 7. ono da pratim, da pogledam i na dan kontra mitinga, onog čuvenog gde je zaista moglo da dođe do krvoprolića i građanskog rata, tog dana je pucano, zaboravio sam mu ime, u jednog člana SPO tamo negde u negde da li beše Zmajovina, ali tu negde u centru grada. Ja sam otišao na lice mesta, a miting se već sprema. I vraćajući se na miting, slušam šta ljudi govore, idu u grupama. Vrlo je zanimljivo bilo. Niko nije dodavao. Obično se na ulici, ono što kažu stari Latini, fama crescit eundo, znači fama, odnosno glas se širi, kako beše, uvećava širenjem. Ne, tu smo, koga god sam čuo da priča, svodio je stvar na činjenice. Dakle, pucali su na čoveka, još je živ, valjda će da preživi. I to je to. I to je to. Ali ja izvlačim drugu poentu. Ja mislim da je tadašnja javnost, zahvaljujući, zato su u Beogradu i najmasovnije demonstracije bile, bila baždarena i kroz govore lidera, ali i kroz ono nekoliko radiostanica i listova koji su to dosta dobro informisana i baždarena da bude nastrojena, ajde da kažem, kako bi trebalo i profesionalni novinar. Zato nije bilo. Evo, to mi je ovako jedan izvadak, ali mislim da je to, to je meni fenomenalno zapaženje. Obično se to naduvava dok stigne do kraja sela, ma ubiše ga. Ne, ovde je naprotiv se videla neka, ajde da kažem, građanska svest i odgovornost. Jasno. Gospodine Andriću, hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za ovu jutarnju kafu. Mi onako popismo uz jedan lep, opušten razgovor pre svega. Vama mnogo hvala što ste našim gledalcima pre svega objasnili neke stvari koje možda do sada nisu bile jasne. Hvala vam još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan.